Maja, dobar dan. Dobar dan. Evo, moram da budem iskren, u ovakvom vremenu ovaj tvoj osmeh nekako vraća snagu, pa pored ostalog zvao sam te i zbog toga. Znaš ona pesma, hvala. Zvao sam te da ti kažem, e ovo je upravo to. Imamo dosta tema. Ti si slala svoje ljude, bili su na Svetskom danu radija. Ja sećam jedne godine Kopenhagen bio, Ivana je išla, to je bilo davno. Šta su doneli od tuda? Gde je svet, gde smo mi? Pa mi smo u svetu, odnosno kvalitet radija i sve ono što smo čuli na Radio Days Europe je zapravo ista priča kao i kod nas. Isti problemi, isti kvalitet, dakle kao što i kod nas koristimo najbolje softvere svetske, sad smo se zapravo videli smo da je to tako i u svetu i to je lepo, da mi negde zaista ruku pod ruku idemo sa onim što su svetske radiostanice. Ja to često kažem i na našim radiodanima, ali evo i ovde da još jednom ponovim, dakle, svet i radiostanice u Srbiji idu istim korakom. I mnogo toga smo pričali o Naxi Playeru, o radio playeru zapravo, ali i o Naxi Playeru kroz tu priču, kao prvoj aplikaciji koja se pojavila kod nas. Mi uskoro očekujemo da će se pojaviti još takvih aplikacija, da će digital doneti mnogo zanimljivih stvari. Pričalo se mnogo o audio podcastima, ono što je negde u svetu također aktualno kao i kod nas. Pričalo se mnogo o sadržaju, o tome kako organizovati rad, kako na najbolji način naći onaj sadržaj koji ljudi najviše vole i kako im to sve približiti. Tako da, ti dani su prošli u Minhenu izuzetno lepo. Te hiljade ljudi koji dođu sa svih strana, to je jedna posebna priča i to je u stvari najveći kvalitet da mi zajedno negde pričamo o svemu onome što interesuje radijski svet i tako razmenimo iskustva i zapravo pomognemo jedni drugima u rešavanju svih problema koji su, verujte mi, svugde potpuno isti.